rekao šef da sam imao klip, uzmeš neke čepove, staviš ih na oči i ti kao ne vidiš hejtere kao 10, već skineš čepove, branaš, nekako se oslepaviš nešto, ono zavrti se u glavu, protvojati se neke flaše, nešto. What the fuck, brate, niko ne razume ništa. Ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Uzmeš, brate, bananu, uzmeš kao bananu i ispušiš mu, već svi hejtuju stanju 20, pran se. Ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Znači, ljudi, a zašto snimam ovaj klip? Nisam ne rekao šta snimam, a zašto snimam. Razumeš, ja vodim klip jednom, brate, 20 minuta i za 2 minuta ispričam to na brzinu, već. A ljudi, dobrodošli u moj novi klip, znači šta danas nemamo, dobrodošli prvo u novi klip, nisam poželio dobrodošlicu, već. Uzmeš ko nešto naočare staviš i ko postaneš neki retard, pa i bez naočara sam retard. Spraci, dobrodošli. God! Jesus!